Sa septembrom krenuli su i novi upisi u različite sekcije u Okudu mladosti. Baš tim povodom gost u studiju je direktorica Okudu mladosti, gospođa Svetlana Caušević. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče. Evo da krenemo pre svega od sekcije, od lepih stvari. Vi već 68 godina pevate, svirate, učite mnogu decu da postanu pre svega ljudi, da imaju navike, da se druže, pa tako i ove godine. Dakle, upisi su u toku, do kada? Pa nama je tradicionalno svaki septembar, ceo septembar je upis, pa tako i ove godine upisujemo decu u različite sekcije, naravno ne samo decu, nego i mlade ljude i odrasle ljude, jer takva su vremena da, eto, ljudi sede pored televizora i mislimo da ih treba odatle izvući. Treba ih dovesti da se druže, jer se sve manje i manje družimo i ovo je jedna prilika, nudimo razne načine da se ljudi druže, da putuju, da nauče nešto, da savladaju neke nove veštine i mislim da je to jako lepo. Nekada su ljudi govorili, ja sam sa folklorom proputovao čitav svet. Da li je to i danas tako i da li možemo da kažemo da nas se nude mladim folklorašima, pa eto i onim starijima, da proputuju mnogo toga i da vide ono što nikada ne bi videli? Pa putuje se, ali mnogo, mnogo manje nego što se nekad putovalo, prosto zato što je finansijska situacija takva. Nekada su postojali ti takozvani sizovi za kulturu, pa se onda znalo, dobijaju se pare, znalo se ko dobija pare. Sad se pare uglavnom dobijaju po konkursima, dovoljno je da se napravi udruženje od troje, četvoro ljudi da napiše nekakav interesantan projekat. Nažalost, moram da kažem da je još važnije koga poznaje u komisijama, koje postoje, niko to neće priznati da je to tako, ali je očigledno da jeste, tako da se ono malo para koje se na kulturu odvaja danas podeli na stotine raznih udruženja i projekata i niko zapravo ne može da uradi ništa ozbiljno. A putovanja su sad postala jako skupa. Nekada su firme imale svoje autobuse, pa su puno bolje stajale, pa su nam davale dotacije, pa su nam dali svoj autobus, ustupili da putujemo i tako. Danas znamo i sami kako u Subotici, tako i u drugim gradovima i u Srbiji, verujem da je tako i u okruženju barem. Nema više tako velikih firmi, malo koja ima svoj nekakav autobus, malo koja ima para da i za sebe, a kamoli da donira, i onda nekako za kulturu uvek ostane malo, a da sami finansiramo opet i kupovna moć građana je isto jako, jako mala, pa ne mogu roditelji da finansiraju, ali se putuje. Kako je interesovanje za folklor? Pa interesovanje je dosta veliko. Ono, deca nam se javljaju svake godine, mi upišemo oko 70-80 dece. Javljaju nam se i studenti, i najmanje srednjoškolci, moram da kažem, valjda su u tom uzrastu kad, ne znam, imaju neka druga interesovanja, pa im nije, ali oni bi bili najbolji folkloraši, jer su mladi, puni snage, imaju dobro razvijen osjećaj za ritam, muzika im je stalno u ušima i mislim da bi bili oni jako dobri, ali se oni najmanje javljaju, nažalost. Imamo i puno odraslih koji se javljaju, koji dolaze rekreativno na folklor. I zato oni koji su već nekada išli na folklor ili oni koji baš nisu bili u kontaktu sa folklorom? Imamo i jedne i druge. Aha. Mi imamo puno naših veterana koji su igrali u nekom periodu svog života, pa neki zapravo u kontinuitetu igraju, ne prestaju uopšte. Počnu kao deca, pa igraju do 50 i više godina. Neki su napravili nekakvu pauzu, život ih naterao, ne znam, porodica, deca, posao, pa onda dođu na to da im fali. Fali im i folklor, ili im prosto fali rekreacija, ili im je društvo prosto tu, pa onda dođu pa igraju kao veterani kod nas. A ima i onih koji nikada u životu nisu igrali. I onda dođu, to je jedna divna rekreacija, zaista, folklor je dosta zahtevan fizički.
Ali je zabavan. Puno je zabavnije, verujem, nego otići u nekakvu teretanu ili ne znam nešto, džogirati sam. Ovako kad dođete pa igrate i... Znate, ima nešto u tome kad se držite za ruke i kad igrate zajedno sa drugima. Po tome je naš folklor specifičan, jer većina tih narodnih igara u okruženju su nekakve parovne igre. Nekakvi, ne znam, čardaši ili polke, neke vrste valcera, nešto. Igraju muškarac i žena zajedno. Kod nas, u našim krajevima, se najviše igra u kolu, što znači da se drži puno ljudi za ruke. I nekako se ta energija, valjda, prenosi i to je neverovatno kako to utiče na ljude. Zaista, kako se osjeća to zajedništvo, ono što nam danas jako fali. To zaista ljudi vide prilikom svakog nastupa, evo i sad smo imali za zavičajne dane nastup mnogih kulturnih umetničkih društava i vi ste bili tamo sa vašim folklornim sekcijama i redovno se odazivate na sve manifestacije gde možete da se predstavite. Da, pa obavezno, mi prosto volimo da igramo i odazivamo se na sve, zaista, na sve kogod nas zove, igramo redovno na Dužijanci, na ovim zavičajnim danima, sad će biti dani meda, pa ne znam, prošle godine su bili dani suncokreta, sunčana jesen života, šta god, eto nas, dečiji festival, uvek smo tu. Kada je najlakše ili najlepše početi sa folklorom? Koja je to godina života? Pa najbolje bi bilo negde oko 10 godina, jer ovi mlađi, treba neka zrelost ipak za folklor. To možda izgleda jednostavno, ali i nije. Može da ga nauči svako, ali dosta je to složeno stvarno. A najviše nam se baš ujavljaju ti mlađi od 10 godina. Roditelji dovode decu ponekad i sa 3-4 godine. Jer postojite neke predgrupe gde ih na neki način... Pa imamo te najmlađe početne grupe, ali zaista nerado primamo tu mlađu decu, zato što stvarno nisu zreli i onda igraju godinu, dve, tri, dođu tamo negde do onih godina kad bi mogli da... Pa se onda ne znam da li se zasite, da li im je društvo im ide na nekakve tenise, plivanja ili ostalo. Pa onda odustanu kad bi zaista trebalo da krenu. Pa se preorijentišu na neki drugi sport. Pa se preorijentišu na nešto. Da, je ekonomski moment kod roditelja gde često dete ne može da ide na dve sekcije ili na sportu sekciju. Koliko je to? Ima i toga i ekonomskog momenta, mada su naše članarine, stvarno ja sam ubeđena najniže u gradu. 800 dinara je članarina mesečno kod nas. Znate da gde god se ide, ne znam, na jezike, na balet, na plivanje, na bilo koji sport, to je, mnogo su veće članarine i mnogo više treba za opremu. Kod nas zapravo opreme nikakve ne treba, nekakve patikice, svako dete ima i šorci i majičica i to je to, a kod nas dobije nošnju za nastupe, dobije, obično su ta putovanja za decu besplatna. Ponekad treba nešto da se refundira oko prevoza i tako, ali najčešće ništa. Tako da mislim da ekonomski moment ima i toga. Zaista su ljudi osiromašili, jako verovatno ima i toga da nemaju novca, češće je da nemaju vremena. Jer se bave ili još nečim, nekim jezikom, nekim sportom, ili prosto roditelji nemaju vremena da ih dovode. Koliko puta nedeljno se održavaju? Pa za ovu manju decu je 2 puta nedeljno, a za starije je uglavnom 3 puta nedeljno. I rekreativci, ovi odrasli koji dolaze, koji sad da uče prvi put, oni isto imaju 2 puta nedeljno i mala deca, a ovi srednji svi po 3 puta. Cena članarine je naravno ista, ali... Za rekreativce je nešto veća, ali za decu i omladinu je isto 800 dinara. Što se tiče samog upisa, dakle, do kada će on trajati, do kada svi roditelji koji eventualno, da li postoji neki možda promo čas gde će roditelji pa i deca moći da vide i da se zaljube u folklor? Pa, u principu, ceo septembar je upisni rok. Nama se uvek dešava da se javljaju i u oktobru i u januaru i cele godine i onda mi prihvatimo i te, pogotovo ko je talentovaniji, on to može brzo da sustigne svoje vršnjake. Ove godine ćemo sa probama za te nove grupe početi 5. oktobra.
zato što smo do četvrtog stvarno jako zauzeti, imamo pripreme, ove stare grupe koje, svi koji igraju od ranije, već rade, za neke nije ni bilo praktično letnjeg raspusta, neki su radili celog leta zbog nastupa, a ovo sad, evo, učestvujemo, kažem, na ovim danima meda, pa na sunčanoj jeseni života, i onda 4. oktobra idemo u Novi Sad. Tamo će biti jedna velika manifestacija, verovatno su mnogi vaši gledaoci to čuli već. Jeste, veliko kolo za Ginisa. Jeste, veliko kolo za Ginisa. Šta to znači? To znači da će se u Novom Sadu tog dana skupiti oko 15.000 igrača. Oko 290 društava, što iz Srbije, što iz okruženja, pa i iz dijaspore, iz Nemačke, Italije, Rumunije, Bugarske, Slovenije, ne znam, ima iz puno zemalja društava koja dolaze da svi zajedno odigramo opet ono što sam rekla, da se 15.000 ljudi drži za ruke kroz novosadske bulevare i da svi zajedno odigramo najveće kolo na svetu i bit će tamo zvanična komisija iz Guinnessove knjige rekorda. Svi ćemo biti obučeni u narodne nošnje i svi ćemo biti obučeni da odigramo tri kola, Užičko, Katanka i Veliko Bačko kolo. Instrukcije se mogu naći na internetu i mi smo već počeli pomalo da to uvežbavamo. Tamo one poslednje nedelje septembra ćemo intenzivirati te probe za to veliko kolo. I tu će učestvovati sve, osim ovih najmlađih, njih, bit će ogromna gužva u Novom Sadu, njih ne vodimo, ali idu naši stalni članovi, naši stari članovi koji više ne dolaze, idu naši rekreativci, dolaze i ljudi koji nikada nisu igrali folklor, niti su sad članovi, ali žele prosto da učestvuju. Da budu tom, deo tog događaja. Da budu deo tog događaja. Koliko će to sve da traje? To je nekih... Pa sam taj, tako desetak minuta će trajati, sam taj zvanični deo što, koji ide, ulazi u knjigu rekorda, ali će ceo dan u Novom Sadu, 4. oktobra, biti dan folklora, jer tih 290 društava kad se skupi tamo, pa neće odigrati samo tih desetak minuta, nego ćemo ceo dan igrati po Novom Sadu. Biće tamo koncerata na raznim punktovima. Taj zvanični deo će biti, ja mislim, u 5 sati, još nismo dobili zvaničnu informaciju, i onda kada se završi, to će igrati samo ovi koji su prijavljeni, spiskovi su već predati, mislim da samo još pojedinci mogu da se jave, a znači oko 15.000 ljudi, a onda će, kad se to završi, onda će moći i posetioci da se uključe i u tom momentu će to biti, verujem, barem dva put toliko, ako ne i mnogo veće kolo, koje će, eto tako, nadam mislim da će ćete nam doneti snimke sveći. Da vidimo kako će to izgledalo u Novom Sadu. Dakle, zaista, probe će biti intenzivirane nakon 15. septembra. One tamo nedelje od 20. mislim da je to 28. poslednja nedelja, pošto nije to ništa komplikovano. To je otprilike ono što igramo svi manje više na svadbama, na veseljima, ali ćemo prosto biti svi uvežbani da svi zajedno počnemo, zajedno odigramo, zajedno stanemo, tako da mislim da će to biti veličanstvena slika, stvarno. Dakle, kako ste i obećali, mi očekujemo snimke kako je sve to izgledalo. Da. Što se tiče folklorne sekcije, vi ste nam doneli tu i neke lepe predmete, u pitanju su teglice, čaše, činjice, koje su izrađivali članovi kreativne radionice. Jest. Tokom letnjeg raspusta. Jest. Ona će biti također nastavljena i početkom godine, dakle, upis je također u toku i u kreativnu radionicu. Jeste, radionicu smo imali i prošlog leta i ovog sad leta i sa velikim uspehom, deca su bila oduševljena, svašta su nam napravila. Ovo je samo delić zaista onoga što su oni radili, vidite, ne znam koliko kamera može da prikaže, ovde su samo neki predmeti koji su oslikani to je slikanje na staklu, ovo je dekupaž tehnika, onda ovde imam recimo nekoliko pa ne znam kako ovo da kažem, da li su ovo slike, ovo je verovali ili ne, peglom slikano. To je kaustika.
pravili su grafike, pravili su od purpene, pravili su od razno razne kutije i kutijice su oblagali salvetama, ta dekupaž tehnika je sad vrlo moderna i zaista se može svašta uraditi. Slikali i sve ulepšati, da nam nekako sve mnogo, mnogo lepše izgleda. Eto malih pomoćnika, mamama i tatama. Jeste, deca su to savladala savršeno i neke su, naročito mame, jeli su izrazile želju da i one to nauče. Da li, pošto da ukrase svoje domove, a možda može i da se zaradi po neki dinar, jer vidimo da i na ovim sajmovima i svugde da sa ovakvim predmetima, da se prodaju ovakvi predmeti. I eto, mi sad upisujemo i decu, imamo puno dece zainteresovane, a upisujemo i odrasle. Zašto ne i muškarce? Mada, eto, kažem, najviše su žene zainteresovane. Više nije u modi heklanje, štrikanje i vezanje goblena. A možda bi i to bilo u modi sada? Možda bi i to bilo u modi, evo mi sada krećemo sa ovom radionicom u kojoj će se uglavnom raditi ovako predmeti koji imaju i nekakvu svoju, koji su upotrebni, ali i ukrasni. Dakle, posebne dve grupe, za starije i za, ja, i za mlađe. Da. Evo, da pitamo i ovde uzrasno dob kada su najmlađi članovi kreativne radionice u pitanju, od koje godine se tu može pisati svako onaj koji je zainteresovan? Pa recimo od 6 godina. Od šest, možda mogu i mlađi, ali najbolje od 6 pa do 10-12 godina, a u ove za odrasle tu ograničenja nema. Tu zaista nema ograničenja, mogućnosti velike, dakle, i da se nauči i da se ulepša svakako svoj dom. Tako pored je. Kreativne, pored folklorne sekcije, šta imamo još mogućnosti da... Imamo sekciju modernog plesa, Mladen Maksimović vodi. Grupa je mala, ali je veoma uspešna. Prošle godine su pobedili u Zrenjaninu na internacionalnom festivalu. I oni takođe nastupaju po gradu i svugde gde im se ukaže prilika i zaista je interesantno to deci. Oni igraju hip-hop i breakdance. Imamo dramsku sekciju, opet za mlađi uzrast, isto Sofija Simić vodi. I oni su imali nekoliko predstava tokom prošle godine. Zaista uspešnih predstava. Uspešnih, da, i u dečijem pozorištu i u gradskoj biblioteci i kod nas u mladosti su imali predstave. I zaista deca lepo provode vreme i imaju rezultata. Dakle, to su te 4 sekcije koje ćemo imati ove godine? Da, upisujemo naravno i u naše postojeće u Narodni orkestar. Ako neko želi da se priključi, može da se priključi. Ako neko još ne zna da svira, želeo bi da nauči, može kod nas to da uradi. Mi imamo profesore za harmoniku i sintisajzere, za gitaru, tamburicu. Pa, ko želi, mi smo u Harambašićevoj 4. Nekada su se govorilo skloniti decu sa ulice. Mi danas, nažalost, to ne možemo da kažemo, nego skloniti decu od računara i od televizora. Deca nam se sve manje kreću. Evo, baš smo pričali sa prethodnom gošćom vezano za samo to slabo kretanje i roditelja i dece. Koliko vidite tromost dece kada dođu na te neke prve časove, evo, konkretno folklore? Pa vidi se, ali kod dece oni to brzo kroz igru savladaju, pa brzo napreduju, ali zaista se vidi u odnosu na nekakve ranije generacije od pre 10-15 godina, stvarno su nam deca mnogo tromija, gojaznija, mnogo se više znoje, mnogo se brže umaraju i to je stvarno šteta i deca mislim da bi morala nečim da se bave. Na roditeljima i na samoj deci naravno da izaberu da li će to biti neki sport. Mi podržavamo jako da se deca bave sportom, a ako misle da im je to prezahtevno, folklor je zaista pravi izbor, ja mislim, zato što je dovoljno, a ne previše zahtevno, a deca se druže i što je interesantno, sportovi su uglavnom odvojeni, muški ili ženski. A folklor je mesto gde su dečaci i devojčice zajedno, što isto mislim da je jako važno, da se gubi taj ne samo fizička aktivnost, nego i kontakt deca i ljudi su izgubili taj osjećaj za druženje i za zajedništvo i nekako se ne snalaze najbolje jer se znaju samo u virtualnom svetu,
a ovde su prosto zajedno i opet ponavljam, drže se za ruke uglavnom. Nadam se da će ih biti sve više i više. Da li možemo da kažemo neke kontakte ili kada mogu da dođu svi oni koji to žele, eventualno da posete ili da popričaju sa nastavnikom koji će držati sekciju? Naravno, mogu se svi javiti ili telefonom 552-216 ili na mobilni 063-87-344-478. Mogu doći lično u kancelariju prepodne, to je u Harambašićevoj 4, a probe su, pa evo sad svako večer imamo probe od 7, pa zavisi, do 9, do 10, kako koje večer. Mogu doći i na probe da vide, ovi najmlađi su ponedeljak, utorak, četvrtak, ovi malo stariji ponedeljak, sreda, petak, pa rekreativci ponedeljak, sreda, svako večer neko ima probu, breakdance je utorak, četvrtak, dramska sekcija i je isto utorak, četvrtak, kreativna će biti subotom, pošto nam to ne vredi na sat vremena, taman počneš nešto pa treba prekinuti, aha, tako da će biti verovatno subotom prepodne i trajaće barem 2 sata, jer to stvarno kad nešto krenete treba vremena da se uradi. Ali eto, imamo Facebook stranicu, imamo našu prezentaciju na web prezentaciju, podelit ćemo puno flajera po gradu i po školama, držat ćemo prezentacije u mnogim školama na časovima fizičkog vaspitanja, tako da će deca moći da nas vide, a u svakom momentu da mogu doći i kod nas. Evo, samo još nešto da vas pitam, prošle godine je bila sekcija iz solo pevanja, ove godine da. Je nema, iz kog razloga? Pa nije da je nema, nego eto, mogu se prijaviti i tu, prosto devojka Đurđica koja to radi ima manje vremena nego što je imala prošle godine, ali će naći vremena ako bude interesovanja, da. Svakako ćemo mi još o ovome pričati. Ja vam se zahvaljujem puno što ste bili moji gosti. Ja vas čekam nakon 4. oktobra. Dogovoreno. Hvala vam puno. Hvala vama.